Dalila se slomila pred kamerama. Voditelj Darko Tanasijević u Šiša baru obavio je intervju sa zadrugarima. Prva koja je došla da razgovara sa Darkom bila je Dalila Dragojević. Gde je ona Dalila koju si oživela, koja puca od samopouzdanja? Upitao je Darko. Nema me, to su samo poniženja koja ja osjećam. Ja sam zaštitila cara sinoć, a on mi je tako vratio. Morala sam da ga štitim jer on mene vređa konstantno. On je rekao Maji da prebije nabeđene dve, Anu i Dalilu, a pre toga me je i Maja vređala. Mene mnogo boli njegovo vređanje, nisam očekivala to, rekla je Dalila. On je, meni danas priša 3-4 puta uzastopno, nije mi jasno što to radi, da li ispituje, da li ima prođu ili neke druge namere, ja ne znam, govorila je ona. On je pričao kada smo bili kod Ognjena da sam ja njega peckala, a on izvređa sve najgore i kaže da vređa ljude kojima prema kojima nije ravnodušan. On se drži odnosa sa Majom jer nije siguran šta želi. On može da uradi i Maji ono što je uradio meni, rekla je Dalila. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.